Ne, Nevena. Čaprička. Pa nisam sigurna baš. Jerma ulazi u finale. Sad kad sam čula Bane Tahinja, sad sam se setila nje. Slušam je par od poslednjih dana. Takva je luda, duže, ne bi me čudilo ni da pobjedi. Slušam je poslednjih dana malo pažljivije. Ima smisla nešto što priča, ne sve, ali ima dosta smisla. Ne znam, ne zajebavam se. Ali kažem, nisam ironična. Prkno. Dosta ima smisla što priča. I ove nedelje nema izbacivanja. Zato što znači ove nedelje ništa. Jo, izgleda i ova januar će ovde prevesti. Nije to čantra. Kaže Lux, nije to čantra, to je čirija. Čeo? Ju, nemoj to da radiš, kuku meni. Kuku. Joj, Bože, da li moj brat kupio stan u pičku materno, kako da saznam? Moje sve što ste se dogovorili sigurno je odradio. Pa jeste, šipak. Što misliš? Zato što nije otišao da da kapar dok sam ja još bila tamo. A koliko ima kako si ušla, čoveče, šta ti? Italy, Milano, fashion, pošalj mi čizme, cipele, dukseve što si obećao.